Hvala bih protivniku na odličnoj igri, ali ove nedelje smo kao i čitave sezone dobro trenirali. Pred nama predstoje nam dve vrlo bitne utakmice. Ovo nam je dosta olakšalo i idemo na prvo mesto. Prvo idemo u Žabalj u nedelju, to nam je jako bitna utakmica, oni vrlo dobro igraju u svojoj hali, odlični su i kao gosti, ali tu su poznati su po dobroj publici i bit će to dobra utakmica. Posle toga nam predstoji Jug pa ćemo videti. Nakon ovih lakših rivala, da kažem, u prethodnih par kola, malo se videla nervoza i napetost jer je bitna utakmica, teška utakmica. To se pokazalo na prijemu servisa pre svega. Imali smo malo problema sa prijemom, ali uspeli smo to da nadomestimo. Bile su devojke strpljive i negde su igrale poen po poen. To je i dovelo do toga da uspemo u trećem setu da nadoknadimo njihovu prednost, kao i u početku drugog seta. Čestitam naravno ekipi Sterije na pruženoj partiji. Na nama ostaje da treniramo za ostale dve utakmice koje imamo i nadamo se da možemo da nastavimo ovom pobjedničkom ritmu i da ovo ostvarimo naš cilj. Pa, mi nismo oni shvatili kao da možemo nešto mnogo da se borimo, jer smo mi generalno juniorska ekipa, tako da mi se trudimo da budemo bolji za sledeće godine i da prioritet je ta juniorska liga. A što se tiče Valjeva, oni su mnogo iskusni. Tomićka je stvarno odigrala vrhunski kad je trebalo, te lopte je rešavala lagano kad je trebalo i to je bila prevaga otprilike. Tako da, to je otprilike to. Mi idemo dalje, spremamo se za sledeći protivnik i napredujemo, a Valjevu sve najbolje za ulazak u viši rang. Thank you.